Od sutra stupaju na snagu nove mere za preregistraciju vozila koje je u petak donela Priština. Direktor Kancelarija za Kosovo i Metohiju Petar Petković kaže da ta odluka nije legitimna i da nije u skladu sa sporazumima koji su doneti. Poručuje i da međunarodna zajednica mora da reaguje. Na administrativnom prelazu Jarinje je naša Dragana Cvetković. Dragana, kakva je situacija na Kosmetu uoči početka sprovođenja novih mera? Situacija na Kosmetu ne bih mogla da kažem da se osjećaju tenzije. Ja se nalazim ovde na administrativnom prelazu Jarinje prema Kosovu i Metohiji iz pravca Novog Pazara i mogla bih da kažem da je situacija uobičajena. Više bih rekla da su ljudi zbunjeni i prosto ne znaju šta sutra da očekuju. Ljudi koji često prelaze granicu, administrativnu liniju, suočavaju se gotovo svakodnevno sa i graničnom policijom i sa policijom. Prosto ne znaju kako će izgledati ta opomena koja bi trebalo od sutra da počne. Da podsjetimo da je Albin Kurti najavio faznu primenu odluke o preregistraciji vozila sa srpskim tablicama. Dakle, ne zna se da li će to biti formalna, da li će ljudi morati da pokazuju legitimacije, vozačke dozvole ili će to prosto biti samo usmeno. Dakle, sledi tri nedelje opomena za koje se još uvek ne zna kakve će biti. Primenu odluke o preregistraciji vozila sa srpskim tablicama danas je komentarisala i portparolka Evropske komisije. Ona je pozvala obe strane da sačuvaju mir. Evo šta je još rekla. Videli ste naše saopštenje u kome navodimo da smo upoznati sa poslednjim odlukama kosovske vlade u vezi sa tablicama. Jasno ističemo da Kosovo ima pravo da postepeno menja KM tablice, ali taj proces mora da bude u okvirima dogovorenog u dijalogu. Ova odluka nije u skladu sa dogovorima iz dijaloga dve strane i u skladu sa dogovorom iz 2016. godine. Evropska unija će nastaviti da radi sa svojim partnerima kako bi se našlo održivo rešenje. Također pozivamo aktere da održe mir i ne dozvole oživljavanje bespotrebnih tenzija na terenu. Dakle, što se tiče tenzija, reklo bi se da je večeras jedno uobičajeno veče na administrativnom prelazu Jarinje. Međutim, što se tiče gužvi, ipak i nije. Ovde je iz časa u čas sve veća kolona vozila koji čekaju da uđu na teritoriju Kosova i Metohije. Međutim, ovde smo saznali da je razlog tome zapravo slava Sveti Luka i kažu da je gužve i broj ljudi i broj vozila koja prelaze administrativnu liniju je uvek povećan u vreme slava. Dakle, toliko. U ponoć će početi primena odluke o preregistraciji, pa ćemo videti šta će se desiti. Mi ćemo ovde biti i sutra. Hvala, bila je to naša Dragana Cvetković koja se javila uživo sa administrativnog prelaza Jarinje.